Как вы протыкал путь? Ужас. Ну, правда? Grand Hotel Primus. Браво, всеки це лепо си прочитала, jeste. Grand Hotel Primus. Е, добро, да видимо. Е, добро, идемо сада да видимо полако каква нам е соба. Ево га! Антониус, ево га. Стигли смо, всеки це. А што само E, dobrodošli. Dobrodošli u klub. Dobrodošli. Da vidimo šta je. Wow, šta sve ovdje imamo? Keksi! Wow, šta ste dobili? Ja pametna. Ja znam, 10 čokolada. Stefani, vidi šta smo dobili. Mama, kod nas je bazen. Što kažeš? Evo ga bazen. Što kaže on to se ko... Bazen! Iju, kolika je ova soba, šta je ovo? Bazen! Wow! Šta si to pronašao, Stefan? Pogledaj šta je Stefan pronašao, ljudi! Iju, kako je dobro, ljudi! Šta je ovo? Ja ću vam da ostaje da bi pašao! Šta je ovo? Ja ću ovako da idem da slikam da pašem ja! Kako je dobar ovaj hotel, ne mogu da već... Šta smo to dobili? Mama, imamo i saunu. Imamo i saunu? Da. Imamo i krevet! Jo, kako je lepo, ne mogu da... Imamo tu stominu! Imamo i krevet! Ovo je nerealno... E, ne, Nastasi, imamo i terasu! Pogledaj kolika terasa! Jo, predobro! Vidi, vidi! Da! Kako? Voda! Voda, valjda vidiš da ima voda. Mama, možeš opet da rezerviraš ovaj? A, sviđam se, znači dobro. Ali što smo mi imamo posebno? Pa zato što smo mi takav rezervisali. I opet možemo da se kupamo. Kako je dobro, evo imamo ovdje spreman peškin. Ovo je najtopliji bar. A vidiš da imamo baš ovdje? Da, dobili smo upravo. A mama, šta je jedna lupa? Ja, ja stala posto bacena tu gdje se ovom lupa. I mama, velika terasa. I velika terasa, pogledaj stvarno kolika je terasa. Šta je ovo? I mama, vidimo bacena, ali! E, da, preko puta jeste, da, nalazi se termin. Sa tobogane! Da, termin tu i sa toboganima. Unutrašnjim i spoljašnjim bazenima, jao prelepo, snimit ćemo to s polja da se bolje vidi. Hajde da vidimo što još imamo ovdje, imamo znači i ovdje jednu tuškovinu. Imamo i ovdje to! Mama, imamo ovo ovdje! Daj da vidimo, wow, imamo i saunu. Soba za opuštanje. Jao, sekice slatka, si znači imamo sobu za opuštanje, šta je to? A, dobro je. Ovdje je izlazak na terasu. Ipak neću. Zato što ne znam šta je ono za... Dođi da vidimo terasu. Plavo i crveno. Da vidimo kakva je ovo terasa. Jedan u krok! Wow, kolika terasa, čovječe. Wow. Ogromna terasa. Ovdje je dakle onaj bazen koji se nalazi u okviru sobe. Mislim, ovo nije soba, ovo je zaista ceo stan u pitanju. I pogled. Evo, pogled iz sobe. Dođi da snimiš, babo! Hajde! Šta još si našla to? Šta si to još pronašla? Evo tamo su znači oni ulaz u terme. Da vidimo šta je to još Seka pronašla. Hajde, ti tu možeš da uživaš, da. Pink, pink, mama! Wow, kako lepa soba. I jao, napravljen je labud u sobi. Pogledajte koliko je slatko. I ovdje možemo da gledamo televizor. Jao, divno. Lapa. Jao, koliko je lepo.
upalit ćemo svetla. Da, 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 znači televizor sa dve stolice, svetlo, sa krevetom. I smećem! I smećem! Da, i sa smećem. E, to je dobro. Vidiš, na sve su mislili i za smeće ima. Super. A mama? Ali labudi su preslatki. Divno. Hajde. Mama, parad za kafu. Sjajno, pa to nam baš treba. Tam. A parad za kafu i čaj. Ovo. A kad se nama piški, šta je? Super! Čekaj da vidimo. Se vidi Stefan šta radi. Mama, su šta je u ruki? Ne, Teodora. Ko će supu? Stefan pravi supu, ljudi. Ko će supu? A što tu sve ima? Što si tu sve videla? Ne znam šta je ovo dvoje, a ovo je mlijeko za te. Mama, češlić! A da vidimo šta je ovo. Wow. Smijem da to... Naravno. Četkica! Mama, moramo sljedeći vikend ovo. Stvarno, pa ne, ovo je stvarno nešto posebno. Kakvi su slatkiši koji su nas dočekali? Znači, sad kad te klepim ovim glavom... Talje. Nije talje, evo. Izgleda su bili dobri kolačići. Vrlo brzo su nestali. Da. Mama, povijem mi je koja ovo crveno. Mora pustit tava. E, sad ću da vidim. Brata! Ovdje nema ništa. Brata! Još neko vreće. Dobro, znači Teodora će sad ovdje da radi domać i da pije kafu usput. Teodorica radi domaći, a mi ćemo za to vrijeme da popijemo ovo vince koje smo također dobili. Dobro. Ćao! I u hotelu su provali super. Oni labudi su hit. A tek ono, znači imamo tuš kabinu. Tu ću možda manje da se kupam. Dobro, tu moram da se kupam. Pošto je ovo baze. I pogledajte, znači imamo najveću terasu. Ni u pravoj kući nemamo ovoliko terasu, mislim. Žele da se živimo ovdje, ali to je nemoguće. Znam. Pogledajte što nam je tata upalio. Evo, pogledajte tada što je upalio. Sauna, sad ćemo da uđemo. Smo u saunu. Ako se pitate što je ovako svetlo, a zatvorena su vrata zbog svetla. I supa. Ko hoće supu? Naravno, Stefan mora da napravi supu, dok ja sedim ovdje i čekam supu, ali praznu supu. I ovo svetlo je mnogo lijepo. Pravim supe. Ljudi, izađite, to će biti vrelo uskoro. Vrelo? Radi se i domaći, kao što vidimo. Ili možemo sad jednu kafu da popijemo? Hajde, naravno. A prvo da vam pokažem WC. Hajde. Najbolje lavabo sa sapunčićem. I jedno gledalo. Sa maramicama ima i još jedno gledalo. I ovdje se kači nešto, a ovdje se nešto suši. Dok malo skrenemo, imamo kupatilo. Mislim, već se može da se zatvori. Opet imamo jedno gledalo. I ovdje još jedno. Kad ulazimo vrata. Ovdje sada imamo dva labuda. Od srca. I domaći koji se radi na stolu. Sa televizorom i policama. Znači prazni. Ima ih 1, 2, 3, i 4, 5, i 6, i 7, znači 7 fioka. Mogu ni sve da im pokažem vama.
Dobro. Bak probao lepo što sam vam prošli put pokazala. I ove stolice po dva para. Imamo još jednu fioku, isto praznu. I jednu lampicu. Ugasit ćemo je. I sa druge strane još jednu. Plafon je visok. Baš visok. Imamo zavese, sad ćemo ih pomerimo da vidimo. Talaso! Lepo ljubičasto cveće. To je sad zakleta. Moj brat peva. Idemo. Dalje, sad idemo u kupatilo. Imamo najmoderniji. Još jedno ogromno. Imamo jedan fen, opet nešto za sušenje. Tuš kabinu. Cool. I lavabo ovako bezinu. Naravno ima i toka i sve kakve vode. A ovo je naš bazen, idemo stepenicama. Spremljene su nam za škirje. Mislim se imamo jedno cveće. Ovo sam vam već pokazala i je toliko dobro. Imamo jedan krevet za puštanje. I pokazat ću vam sve izbliza. Evo. Toliko je veliko da ne mogu sve izbliza da pokažemo. Evo, najglavni deo sa jednim krevetićem. Sad ću izbliza da vam pokažem. Ja mislim, to se greje voda tu. I cveće, mislim da lepo miriše. Imamo neke dugmiće, ne znam da li ih baš dobro vidite. Sad ću vam ih izbliza pokažem. Evo, to su ti dugmići. Imamo i tuš i ovde neke prskalice. A moj brat uživa, vidite tu, može on nešto bilo što da stavi. Ćao! Stepane, čao! Što ti ćeš? Ako se pitate što sam ovde, sad ću da uskočim u ovaj bazen. Evo, moj brat se već kupa, sad ću ja. Šta to imamo ovde? Dva kupača! Dva kupača! Kako vam je ovdje dobro, čovječe? Da. Je li topla voda? Da. E, ja ću ovo da stavim ovdje. Može, može. I evo Taja tamo uživa na terasi. U bademantini sa kafom. Wow, ovdje druga! Wow, to je sa mehurićima? Wow! Pogledaj, sve ide fufu! Wow! Da napravite ambijent. To ćemo uveče, kad padne mrak, upalit ćemo svećicu. Da, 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 da. A ja nisam imala gledanje na ovom vas. Da, da. Mama, vidi ko je vidi! Ja uđem u sobu, a ono Stefan... Bazen, bazen! Stefan je prvi pronašao bazen. Isprobajte, Zlato. A kako su se ovo gasi? Šta ste to uključili? Te dobro uključila balončiće. Uključila si balončiće, ali ima svetlo neko da se uključi? Ema! Wow, ima i svetlo. Ugasili ste? Čekaj, ajde sam samo...
Ćao!